Marko i Tijana su brat i sestra. Vole decu i, što je najvažnije, deca vole njih. Tačnije, obožavaju ih. Da su njihove vratolomije vrlo zanimljive obrenovačkim mališanima pokazali su još jednom na gradskom trgu u subotu. Nismo uspeli da saznamo koliko Tijana, tačnije Cica Mica, ima godina, ali slobodno možemo reći da je za svoje godine dosta porasla. Stala sam sa rastom, nešto sam prestala da jedem ovu zdravu hranu kao što je čipi čips, sladoled, bombone, malo sam smanjila, znate to, pa onda i rast mi se, popustio mi rast. Kolika je tvoja kuća? Na 4 sprata imam. A krevet? I krevet mi je isto veliki, ali mi je prazan. Ono što je bitno je da je gradski trg bio pun. Obrenovački mališani su bili oduševljeni Cica Micom i njenim bratom, a ona nam je otkrila nekoliko tajni. Na koji način uspeva da zadrži pažnju mališanima? Pa, trudim se na raznorazne načine, lupam gluposti, nešto se kreveljim, padam sa štulama, ne padam sa štulama, da mislim da bih to zabavilo jako, barem neke od njih, ali tako se trudim, dajem sve od sebe. Žongliram nešto, ne znam, nija sve, svašta radim. Nije, možete, molim vas, da ustanete, ne mogu da vas dohvatim. Evo, izvolite. Ej, tararina, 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 tararina. Ova čudnovata grupa umetnika već desetak godina zabavlja decu širom Srbije i regiona, a u Obrenovcu su drugi put i to na zadovoljstvo naših mališana. Ovdje smo prošle godine imali jako dobar odziv publike, što se tako kaže, tako stručno, jel da? Bilo nam je jako lepo, jako lepo smo se zabavljali, imali smo predstavu jednu. Grupa APA Trupa istog dana nastupila je i u Sportsko-kulturnom centru, a sudeći po reakciji publike, ovo nije njihov posljednji dolazak u naš grad.